Danas isprobavam neke zanimljive trikove za čišćenje koje sam pronašla na internetu. Za prvi trik potreban mi je jedan limun. Iseći ću ga na pola i iscediti sok. Ali umjesto da bacim koru, ja ću je ovako iseći da izgleda kao mala čašica. U nju sipam sirće i sve to stavljam u najlon kesu. Pa u zamrzivač. Dok se to ledi, idemo na sljedeći trik. U jednoj posudici mešam 2 kašičice sode bikarbone i 2 kašičice vode, dok ne dobijem glatku smesu. Tom smesom ću očistiti rupicu na umivaoniku. Najpre uklanjam ovaj metalni deo, pa starom četkicom nanosim smesu i dobro istrljam. Isperem vodom i očistim metalni deo, pa ga vraćam nazad. Mogu vam reći da ovaj trik sasvim lepo radi, nije savršeno, ali za samo 2 prirodna sastojka skroz solidno. Uzimam istu četkicu i na nju stavljam pastu za zube. Trljam deo oko česme koji često zna da zarđa i bude prljav, kao što vidite. Pasta za zube baš lepo skida prljavštinu oko česme. U ostatak smese sode bikarbone dodajem malo paste za zube i dobro promešam. Sipam po umivaoniku i sve lepo istrljam sunđerom. Zatim isperem i prebrišem suvom mikrofiber krpom. U nastavku isprobavam još jedan trik. Zagrevam staru četkicu upaljačem i savijem je ovako. U posudu sipam sredstvo za ispiranje usta, umačam četkicu i čistim teško dostupna mesta na WC šolji. Moram da priznam, četkica savršeno funkcioniše i veoma lako mogu da očistim sve ove delove. Miris je svež, četkicom sam oduševljena, ali nisam baš oduševljena da čistim ovaj deo sredstvom za ispiranje usta. Mislim da bi sirće odradilo bolji posao. U svakom slučaju, četkicu ću da zadržim ovakvu kakva jeste i da je koristim i dalje. I konačno vidimo zaleđeni limun. Skidam kesu i testirat ću ga najpre na vratima tuš kabine. Trljam staklo na kom se vide tragovi kamenca. Odmah isperem toplom vodom i prebrišem. Rezultat? Odlično uklanja kamenac, verujem da bi bilo još bolje da sam ostavila da malo odstoji. Sada testiram i pločice u tuš kabini, ponavljam postupak i trljam. Ispraću vrućom vodom, pa prebrisati. I evo rezultata. Nije savršeno, ali iznenađujuće koliko je dobro odradilo posao. Pogledajte razliku pre i posle. I još jedan test. Opet pre i posle, vidi se razlika, zar ne? A za kraj sam vam ostavila jedan najneobičniji trik koji sam do sada videla. Potrebna vam je poslastičarska ili obična kesa i pena za brijanje, koju ćemo sipati u kesu. Zatim ćemo dodati i malo Coca-Cole. Sve to sipam u kesu, promešam, mada sam ja stavila malo previše Coca-Cole.
bolje bi bilo da sipate manje. Potrebno je da se iseče vrh, a zatim da se iscedi u WC šolju. Penom dohvatam i nedostupna mesta. Istrljam četkom, pustim vodu i prebrišem. Iskreno, nisam baš oduševljena. Možda i radi, ali ću radije koristiti neko drugo sredstvo. Ako vam je ovaj video bio koristan, ostavite komentar i pišite mi koji trik biste vi isprobali.